Može. Utopi se čovjek. I evo nas, kao što smo rekli, stigli smo. Dobre, šta je ide u pičku? Kako ti neandertala da budeš? Šta je to smiješno? To. Kad može? Šta vrati kad može? Da ti si rekao kad može. Kad može. Može je. Ajde, ćeraj. Imamo tu, znači, jebem ti papriku! Joj, zabah opet, jebem ti papriku, Crno pa se ne vidi, jevi ga. Čekaj, ajde, izvoj. I sve to, vidjet ćete na kraju kako će još ispasti. Sada ubacimo špagete. I jednu veću malu šerpu. Da nam se ne raspu. Tako. Sipamo vodu. Šta smo uradili? Šta sam uradio? Nešto si, brate, Ništa nisam uradio. nema veze. Ajde, daj, pusti ljudi gdje smo tu stali. Može. I pozdrav ljudi. Danas ćemo za vas da pravimo špagete. Znači, to su Barilla špagete, jedan od najkvalitetnijih. Špagete smo izručili. Nemoj, evo. Izručili smo ih. Može. Pozdrav ljudi. Danas ćemo za vas da pravimo špagete. To su Barilla špagete, jedna od najkvalitetnijih. Što radiš? A druže, kad vidim ovo ne mogu. Da to kreni šerpu na pačke. 100% nije. Ajde sad. Pozdrav ljudi. Danas ćemo za vas da pravimo, znači, špagete. To su Barilla špagete, jedne od A druže, uvijere. Gori. A šta gori? Pa kamera. Dobro. Pozdrav ljudi. Danas ću za vas... Čekaj. Pozdrav ljudi. Danas ćemo za vas da pravimo špagete. To su Pa ne mogu. I meni je smiješno sad pa se... Ćao ljudi. Danas smo poručili picu. Znači, idemo po nju. Ona se nalazi, znači, u sučesnici pizzere, a da vredi. I evo, danas, u stvari, ajde ovako ćemo, ono, samo ovaj, čekaj. Klavuću na kameru. Znaš kada ću ja pred dom? Jebi ga. Potrud se vas. Sedi tamo i uzima, ja. Dobro. Ugasi, ajde razvoj. Da kupi dve punjene vese. Dobro smo. Sad u nastavku, znači, bacamo se na pečenje, samo da sačekamo da ovo ulje krene da vrije, to jest da se zagreje, pa onda ubacimo. Ne mogu vrati. Šta ti je ovo? Ajde samo završi sudje. Ajde, posle ovog ispada, sad nastavljamo dalje.